Dobrodošli u jednu emisiju Peti član. Naša današnja tema su psi rase Cane Corso. Zbog toga posetili smo odgajivačnicu ove vrste pasa u Mramorskom potoku i razgovarali sa Branislavom i Lanom Milenković o tome kako se ovaj pas neguje, kakva je ishrana, nega, kome se preporučuju, objasnio nam je Branislav. Takođe, u nastavku emisije pogledajte i to kada će biti otvoren azil u Nišu za pse lutalice. Dobar dan Branislave, dobrodošli u emisiju Peti član. Evo, došli smo da posetimo tvoju odgajivačnicu Cane Corso, su u pitanju psi, pa da čujemo nešto više o samoj rasi. Dobar dan, pre svega, bolje vas našao. Pa ovako, Cane Corso je italijanski pas, potiče iz južne Italije i Sicilije. Cane Corso sam počeo da uzgajam pre nekih možda više od 5 godina. Na ideji sam došao pre svega dopada mi se taj fizički izgled pasa, a kasnije i posle toga znači i karakter tog psa. Ovako, Cane Corso je srednji mišićavi pas, što mi se znači jako dopada njegov izgled, a samim tim je veoma je pametan, poslušan, dobar je čuvar, dobar je sa decom kao što možete vidjeti, znači privržen je porodici, poslušan, odličan je čuvar. Evo, odakle ideja baš, čuli smo da ti se dopala rasa i da ti se svida, ali zašto baš cijela odgajivačnica verovatno ima? Koliko sada trenutno pasa ima? Znači, prvo sam krenuo sa jednim psom, znači to je bio, prvi moj pas je bio, znači, upravo ovaj Barni. Barni potiče iz jedne velike odgajivačnice, Sangue Magnifico, i samim tim, znači, kako je uzrastao sve više i više mi se dopala ta rasa, pre svega zato što je jako pametan, brzo uče, poslušni su, privrženi su, pre svega, znači, pravi prijatelj. Koliko je staro? Barni maja puni 3 godine. Od njega je znači sve počelo, posle toga sam dobio još 2 ženke, evo sad trenutno imam u odgajivačnici preko 5 odraslih pasa, imam novo leglo gde imam 13 malih štenaca, što ćete vidjeti kasnije, imam dva mala, tačnije od 3 meseca, to su ova 2 štenca, Hugo, to je Barnijev potomak, što se može vidjeti, liči. I imamo još jednog Simbu, on je sive boje. Kad smo već kod boje, znači Cane Corso pusti ga, dođi Simba. Znači ima tigrasti, crni sa belim grudima, sivi i danas su se pojavili, znači imamo bež boju, žutu, tako da ima više boja Cane Corso. Postoji neko pravilo možda koji su, eto, da li ima razlike u toj boji po pitanju kvaliteta samo? Pa ne, to je samo čisto, što se tiče boje nema nikakvih razlika u kvalitetu, znači to je samo čisto... Odakle je došlo do tih varijeteta boje? Pa, generalno Cane Corso, znači poreklo Cane Corso je, znači, to je tigrasti pas, znači pravi Cane Corso i nastanak je tigrasti pas. Danas ima modifikovani, znači imamo žute, bež, sive, ali pravi Cane Corso i poreklo je u tigrasti, kao što je upravo i Barni. Evo, pored toga što ih ima ovde jako puno, sada trenutno, koliko ih je, da li postoji neki broj najviše koliko se ih ima u odgajivačnici ili je možda trenutno ove od 20 i više? Pa znate kako, desi se uglavnom kada imam u odgajivačnici 2 legla, pa onda bude i preko 20-ak. Najveći broj koji sam dostigao, to je bilo 30 ukupno sa sve malih štenaca, a sada trenutno imam oko 20-ak sa štencima.
Evo i da kažemo, kako ako neko želi da uzgaja Cane Corso rasu i želi da uzme od vas, evo ovdje iz odgajivačnice, kako može da dođe, da vas dobi, kome biste vi uopšte preporučili ovu rasu? Znamo da su jako specifični, imaju jak karakter. Ovako, znači, Cane Corso jeste da je malo zahtevniji pas, znači potrebno je s obzirom da je krupan, da je mišićav, da samim tim mu je potrebno dosta kretanja. Uglavnom, recimo ja svakog jutra ustajem rano, tipa negde oko 8 sati, oko 8 sati krećemo da idemo na šetnju, istračavanje, trening, tako da zahteva malo. Znači neko ko nema vremena i ko ne može da se posveti psu, ne bi mu preporučio, a samim tim ko želi pre svega pravog prijatelja, pravog čuvara, onda ko ima decu isto slobodno mogu da preporučim, jer Cane Corso uopšte nije toliko agresivan pas s obzirom na njegovom izgledu, znači dobar je sa decom, čak što više kao da je svesan toga njihove nevinosti i s tim veličine da su mali, znači jako je pažljiv, druželjubivlje, voli da se igra sa decom, pazi isto tako, a ujedno i dobar čuvar. Evo, kad smo već spomenuli decu, znamo da je bilo tih predrasuda i da su u medijima objavljivali slike da su određeni psi ove rase i nekih drugih sličnih rasa napadali ljude, decu, pa evo da malo razvijemo taj tabu. Od čega zavisi da li će neki pas uopšte napasti čoveka? Pa znate kako, s obzirom da jeste jak, krupan i mišićav pas, ali od samog starta još od malena, tipa evo kao sada ja što imam ova dva štenca, znači mora gazda pre svega, mora da se postavi i pas mora da zna ko je vođa čopora, znači ne sme da se dozvoli psu da on pomisli da je vođa čopora i da mu se dozvoli da radi sve ono što on želi. Znači mora da se zna šta sme, šta ne sme. Naravno isto socijalizacija pasa. Dobro je, znači što više šetnje, upoznavanje ljudi i drugih pasa i ja verujem i garantujem da neće biti problema. Ja nikada nisam imao problem, s obzirom da sam često ih šetam i po gradu i na izložbama, nikada nisam imao problem. Znači pas mora da bude socijalizovan, ali pre svega to sve potiče od vlasnika pasa, od gazde pasa. Da, evo možemo da kažemo i da su nas veoma lepo dočekali, da smo se lepo sprijateljili, tako da eto. Družite sa njima i da nije bilo nikakvih problema. Da. Evo kada smo spomenuli već izložbe, videli smo i taj njihov stav kako treba da izgleda pas koji je izložbeni. Koji psi ovdje iz odgajivačnice idu na izložbe, šta je potrebno da bi jedna ovakva rasa uopšte mogla da se pojavi na nekoj izložbi i evo da spomenemo nagrade. Da, pa evo ovako, recimo Barney je jedan primjerak izložbenog pasa. Pre svega, znači, kao što sam rekao, i zahtev, znači, psi moraju da se treniraju, da se šetaju, da se istračavaju. To je jedna jako bitna stavka kod ove rase. Znači, pas mora da bude utreniran, onda da ima dobro kretanje, da bude, znači, glava u tipu rase, telo jako, vrat jak, snažan. Onda mora malo i da se radi sa psima, znači da se trenira taj stav, znači stav pasa. I to je to, najbitnije, znači kretanje, stav i da bude u tipu rase, naravno, da bude pravi primjerak Cane Corso. Evo da spomenemo... Evo to može da prezentuje, da. Evo da kažemo možda, vidjet ćemo i posle nagrade, pohvale, gde su osvajali, koje su možda najznačajnije evo za tebe koje bi izdvojio? Pa recimo, evo, prošle godine Barney ima preko 10 titula, on mi je trenutno ikona ove odgajivačnice i recimo, eto, najdraža prošle godine mi je bila izložba u Paraćinu, gde je pobedio na celu, bio je najlepši i najbolji pas izložbe i recimo to mi je jedno od najomiljenijih i najznačajnijih.
Evo da spomenemo, pošto izloženi psi zahtevaju određenu negu, ali i sami psi kada se neko odluči da čuva određenu rasu mora i da brine o sam psu i ta nega je jako bitna. Znamo da su ovo kratkodlatki psi, ali da zahtevaju određenu negu, pa da čujemo kako se neguje jedan ovakav pas. Pa znate kako, kao i jako pre svega najbitnije je ishrana kod pasa. S obzirom da su krupni, mišićavi, jaki psi, odrasli psi zahtevaju, znači, uglavnom ja moje pse hranim mesom, znači piletina, junetina, što i samim tim doprinosi značaju, znači tela, mišićima, dlaka, evo vidite kako, znači kratka, sjajna dlaka, znači uglavnom sve potiče od ishrane. Kao što je opšte poznato, zdravi ulazi na usta. Uši i rep, znamo da je to po nekim standardima, zabranjuje se skraćivanje, kod nas još uvek nije. Da li je to preporuka ili baš? Videli smo da ovde ima... Zavisi od novog vlasnika, znači kod mene uglavnom su, recimo, ja više volim sa kratkim ušima, kopiranim ušima i repom, ali imam i par primjer kao što ste mogli da vidite kako izgleda pas sa nekupiranim ušima i repom. Da li to možda, ukoliko se kupiraju uši ili rep, da li to šteti samom psu? Evo, znamo da ima to neke predrasudi oko toga. Ima recimo određen period kad može to da se radi, recimo, evo kao kod ovih štenaca, znači posle 2,5 meseca, 3 meseca je neki period koji bi mogao da najpogodniji za kopiranje repa uši. Posle toga, znači, pas sve normalno nastavlja svojim tokom i, znači, ništa ne šteti i to je to. Evo, pošto veoma su jaki psi, veoma lepi psi, ali možda postoje i neke bolesti od kojih boli. Pa da li postoji nešto na što treba, ako neko se odluči da čuva ovu rasu, da obrati pažnju, da bi pas bio što zdraviji? Da, iskreno nije zabeleženo sad neka određena bolest koja prati ovu rasu. Jedino, recimo, eto, na šta bi trebalo da se obrati pažnja, to je na displaziju kukova. S obzirom da, kao što možete da vidite, ovi štenci imaju 3 meseca, veoma su krupni, imaju preko 15 kg, što zahtevaju, znači, određenu ishranu, ne previše ishrane, znači štene ne sme da bude krupno i debelo, jer kao što je opšte poznato i što se kaže, debelo štene je bolesno štene. Samim tim, s obzirom da brzo napređuju, znači mora da se obrati pažnja to na određeni procenat proteina i ugljenih hidrata, a samim tim i na količinu. S obzirom zbog tih kukova, znači ne sme da bude teško štene, da ne bi došlo do krivljenja zglobova, tetiva i tako dalje, nogu. Evo, kada smo spomenuli veličinu, od koje do koje veličine je možda neki standard da treba da izgleda štene ili odrasao pas? Ovako, kod ženke recimo od nekih 58 do 66 cm, kod muža od 62 do 70 visina. Sad težina kod ženke recimo od nekih 40 do 45 kg, mužaci recimo preko 50 kg. Recimo Barni ima negde od 65 do 70 kg. To je neka standardna koliko treba jedan pas da ima kilograma. Možemo da kažemo da je taj standardni pas je Barni što se tiče ove rase. Da. I evo za kraj, zašto biste preporučili ovu rasu za kućnog ljubimca ukoliko se neko odluči? Šta je ono što je dobro, a na što trebamo da posebno obratimo pažnju, pošto evo već godinama uzgajate pse, pa najbolje poznajete njihov karakter. Da, znači odličan je čuvar, a samim tim je, evo kao što vidite, velika maza, znači vole da se maze, druželjubivi su, tako da, eto, kažem vam, sa mnom su svakog dana, idem u šetnju na trening, znači tu su kad treba i da se trenira i da se šeta i da se družimo, pravi prijatelj. Kad smo spomenuli još jedno pitanje, pored ovog spomenuli smo dresuru i treninge. Koliko je taj proces traje dresure, treniranja, da li to ima određeni period kada se šta pas uči? Pa znate kako, recimo
pas Cane Corso zahteva recimo svakog dana je potrebna šetnja. Uglavnom, ja svoje pse šetam, treniram 2 puta dnevno. Ujutru i uveče. To mu dođe kao i neka osnovna šetnja da se izvede pas u šetnju, da ide u WC i tako dalje. A posebna neka dresura uglavnom pre izložbe, znači eto, kao malo pre što ste mogli da vidite, neko kretanje, stav, eto, čisto malo da se poradi na tome i to bi bilo to. Hvala vam puno i nadam se da ćete uživati dugo sa psima, jako su lepi, jako su prijateljski raspoloženi i da će odgajivačnici iz godine u godinu biti sve veće. Hvala i vama puno i drago mi je što ste došli, pa eto, za neku godinu dođite opet da vidite uvičanje broja. Hvala puno. Hvala i vama. Evo Lana, mogli smo da vidimo da zajedno ovde sa svojim ujakom čuvaš pse, to jest da dođeš u postupas i igraš sa njima. Kako provodite vi jedan dan i šta radite? Pa, uglavnom, mi se igramo s njima ujutro, popodne i uveče. Puštamo ih napolje da se malo razvetre, zato što imaju boksove i onda moraju tamo da budu većina vremena, pa uveče. Šta još radite? Jel ih hraniš? Pa hranim ih, malo pre sam ih hranila i mnogo su, znači, jure me da im dajem, a dovoljno im je samo to. Ili se plašiš ili ne? Ne, ja sam živjela u kućićima, znači, ne znam, 7-8 godina sam živjela s njima i imala sam sve životinje. A čuvaš sada neku životinju, pošto nisi ovde stalno s njima, u Beogradu se, ili imaš nekog ljubimca? Ili samo ovde kod ujaka? Imala sam mačku koja ostavlja svugde dlake, ide gde stigne, znači, u WC, tako da sam morala da je vratim. Inače, obožavam životinje. Imala sam papagaje, zečeve i tako ostale životinje. Znači, celo carstvo? Da. A reci mi, koja ti je omiljena životinja? Su to psi? Psi i mačke. Inače, sad pošto ne snimamo mačke, meni su omiljene mačke i psi. Jel su to psi ovi koje ujak ima ovde ili su to neki drugi psi? Pa, razni psi. Volim i ove, pogotovo Džanga. Njega sam videla u 3 godine i mnogo je bio mali. Čuvala sam ga, samo što sam morala u Beogradu u vrtić. Reci mi, a što njega najviše voliš? Pošto ovde videli smo da ima puno pasa, što baš njega? Po čemu se on razlikuje od drugih? Šta se to tebi sviđa? Zato što je tigrast i mnogo je zabavan. Uvek je bio u startu i uvek smo ga hranili i tako dalje. I čuvala sam ga i išli smo na izložbe i znači nikad nije zalajao na mene ili me ugrizlo. A sad nemaš životinje, nema? Nema. Dobro, sada dođeš kod ujaka, igraš se sa njima i provedeš raspust ovde, tako? Da, uvek. Dobro, hvala ti Lana puno, bila si divna i ostavit ćemo te da se igraš evo ovde sa psima. Hvala. Niš bi do kraja ove godine trebao da dobije prihvatilište za pse, najavio je gradski većnik zadužen za komunalne delatnosti Bratislav Vučković. Skupština grada usvojila je plan detaljne regulacije kojim je predviđeno da na zemljištu kod Niškog kazneno-popravnog zavoda bude izgrađeno prihvatilište za pse. Naredni koraci su papirologija. Posljednji naš napor upravo se kreće sada u tom pravcu da zajedno sa Upravom za izvršenje kaznenih sankcija, odnosno sa Niškim kazneno-popravnim zavodom, shodno nekim iskustvima drugih gradova u Srbiji, pokušamo da na taj način zajedno sa njim u saradnji rešimo taj problem izgradnje tog prihvatilišta koje bi se nalazilo tamo na prostoru kazneno-popravnog zavoda i o kome bi vodili računa upravo za ljudi koji su osuđenici za to. Na taj način postiže se višestruka korist, osim rešavanja ovog našeg problema gradskog, postiže se jedan stepen resocijalizacije tih lica.
Na ulicama Nišu u gotovo svim delovima grada redovno se mogu videti čopori pasa lutalica. Kako navodi direktor javno-komunalnog preduzeća Medijana Dragoslav Pavlić, oni ih hvataju, čipuju, sterilišu i vraćaju na lokaciju, jer tako nalaže zakon. Jedno od mogućih rešenja za pse lutalice je azil. Mi ćemo kao dalji korak, a to smo dogovorili sa kazneno-popravnim domom, grad Medijana i Ministarstvo pravde, Zavod za izvršenje krivičnih sankcija, raditi na tome da se definiše taj trojni sporazum na koji način će funkcionisati. I to nam je prvi korak. Naime, grad mora da se bavi komunalnom delatnošću zoohigijene i on mora nekom da plati da se životinje prihvataju. Da li će to biti neko poverena delatnost javno-komunalnom preduzeću ili će to biti dato trećem licu putem javne nabavke, to je na gradskim čelnicima da odluče. Što se tiče ove varijante koju mi imamo u vidu, to je da, kako smo mi naumili, je da prihvat životinja sa ulica grada Niša radi i dalje javno-komunalno preduzeće Medijana, jer smo mi opremljeni za prihvat životinja. Podsjetimo, psima lutalicama za sada brine javno-komunalno preduzeće Medijana u okviru zoohigijene. Prihvatilište se nalazi na prostoru gradske deponije i nije adekvatno za tu namenu, navodi Pavlović. Izgradnjom novog azila obezbeđuje se dom za 500 do 800 pasa lutalica.